Ravni tabani ili spušteni svodovi su česta pojava u ordinaciji fizikalne medicine, ali oni su i prava noćna mora za roditelje. Zbog čega? Zbog toga što terapija nije ni kratkotrajna ni laka. Terapija zahteva vreme i zahteva istrajnost. Lekar nakon pregleda odredit će detetu nošenje korektivnih individualnih uložaka ili ortopedske obuće, ali svakako odredit će da dete radi vežbe. Kakve će vežbe biti zavisi od uzrasta deteta, od stepena deformiteta i od opšteg stanja muskulature deteta. Ali tu dolazimo do problema vremena i do problema da dete ne želi da vežba. Kroz naše kratke primere daćemo vam kako savet kako da animirate dete da na lak i zabavan način radi vežbe kod kuće. Jedan predlog bi bio da ako možete zajedno napravite stazu za vežbanje na nekom prometnom mestu u stanu i da je poštujete i vi odrasli, bar onda kada dete gleda. Po stazi hodamo na prstima, petama ili spoljnim ivicama stopala i to recimo po stikerima koji su samo zato i nabavljeni. Isto tako, stopice mogu i da se ljube, zagrle igračke ili da im mašu. Nađite zajedničku pesmu i skakućite zajedno, ali tako da ne smetate komšijama. Bitno je da doskok bude što mekši. Zašto ne iskoristiti lenjost deteta da samo ode po vodu i dodati mu čašu samo malo više da bi ono moralo da se podigne na prste? Pospremanje stana može da bude i igra i vežba istovremeno. Pokušajte i što češće da golicate dete ili da ga nagovorite da stopalo sakrije u šaku. A po završenom kupanju pomirišite noge da biste bili sigurni u dobro obavljen posao.